Pozdrav svima, danas pravimo domaće pite za suvlaki, gyros, koji također možemo jesti umjesto hleba uz mnoga jela. Veoma je jednostavan recept za pripremu, pa da krenemo. Potrebne namirnice za 6 većih pita su sljedeće. Prvo ćemo zamesiti testo. U jednu veću dublju posudu sipamo cijelu količinu brašna. Napravimo manje udubljenje. Dodamo mlaku vodu. Suvi kvasac. Šećer. I na kraju so. Umesimo testo pomoću varjače. Zatim umesimo testo pomoću ruke. Testo je potrebno da bude veoma meko i da se malo lepi za prste. Kada smo ga umesili malo u posudi, poprašnimo ga i umesimo na radnoj površini. Oblikujemo jednu lopticu. Ovako testo treba da izgleda veoma meko i da se lepi malo za vrhove prstiju. Poprašnimo staklenu posudu u kojoj ćemo staviti testo da se odmori. Zatim prekrijemo providnom folijom. I potrebno je tako ostaviti najmanje sat vremena da se testo udvostruči, da veoma lepo naraste. Posle sat vremena testo nam je lepo naraslo. Skidamo providnu foliju. Poprašnimo radnu površinu. I izvadimo testo iz posude. Zatim je potrebno testo malo premesiti i malo ćemo ga razvući pomoću dlanova. Kada smo to uradili, sada ćemo podijeliti testo. Potrebno je iseći testo na jednake delove. Ja sam isekla za 6 većih pita i jedan deo sam ostavila na kraju kako bih vam pokazala i jednu manju pitu. Sada ćemo te delove oblikovati loptice. Ovako treba da izgledaju. I tako uradimo sa ostalim delovima testa. Ovako pripremljene loptice potrebno je prekriti ili providnom folijom ili krpom i ostaviti najmanje oko 10 minuta da odmore. Posle oko 10 minuta uzmemo lopticu, sada ćemo je razvući pomoću oklagije, poprašnimo dobro radnu površinu i razvlačimo pitu pomoću oklagije. Veoma je bitno da bude testo dobro poprašnjeno kako nam se ne bi lepilo za oklagiju. Kada razvlačimo testo, to jest pitu, potrebno je razvući toliko da se pokrije cijelo dno tiganja u koje ćemo kasnije pržiti pite. Sada prelazimo na prženje pite. Sipamo u jedan tiganj srednje veličine malo maslinovog ulja i ostavimo da se dobro zagreje. Kada se ulje dobro zagrejalo, spuštamo naše testo, to je pitu, na dno tiganja i izbušimo malo viljuškom
Na taj način ćemo dobiti i dekorativni deo pite, a i lepše će se ispeći iznutra. Potrebno je peći jednu stranu oko 1,5 do 2 minuta. Čim se ovako pojave mehurići, pita je spremna da se prevrne. Ovako izgleda kada je pečena jedna strana. Potrebno je malo pretisnuti pitu kako bi izašao višak vazduha. I pečemo pitu s druge strane oko 1,5 minut. Ovako izgleda kada je pita spremna. Na isti način ispržimo i ostale pite. Ovako pite treba da izgledaju kada su sve ispečene. Sada ću vam pokazati jednu izbliza. Potrebno da bude ovakve boje, da bude veoma elastično testo i da se veoma lepo presavija kada se koristi za giros ili suvlaki. I ovako izgledaju iznutra. Pite možete servirati i na ovaj način kao što sam ja na slici koju vidite. Presecite cele pite na 4 dela, zatim ih malo poprskajte sa maslinovim uljem i posuti sa sitno seckanim peršunom i suvim origanom. Ja ih uglavnom obožavam jesti uz tzatziki namaz, to je salatu, koju smo prelili sa malo maslinovim uljem.